priču o svemu tome. Evo, izvolite. Hvala vam. Sedam generacija porodice Živanović čuva vinsku kulturu i neguje tradiciju i zato ćemo se dotaći tih samih početaka. To davno beše, sećam se ja što kažu. Ti prvi pisani podaci govore o 1770. godini i Teodoru Živanoviću, mom pretku, koji se bavi proizvodnjom grožđa i vina, jer u stvari u tom periodu svi se ovde bave proizvodnjom grožđa, ali i voća, tako da i dan danas Karlovci su puni pored grožđa i različitog voća, od jabuka, breskvi, jel tako, kajsije i svega ostalog. Imamo fenomenalne mikroklimatske uslove za proizvodnju, oko 240 sunčanih dana tokom godine, blage padine, većinom su to sve blage padine koje odgovaraju po poziciji vinove lozi, i naravno najbolji potezi za vinograde su ovde pored samog Dunava. Iz nekoliko razloga. Prvo imamo takozvanu duplu refleksiju gde se sunce odbija od Dunava, dva sunca dobijamo, šećeri mogu da budu dosta visoki. Zbog tog, iz tog razloga je ovde već jako dugo zastupljena proizvodnja slatkih vina. Potom Dunav, pored Dunava su jače strujenje vetrova, tako da jako odgovara opet vinogradima provetravanje, manjak bolesti. I treća stvar, Dunav nam daje tokom zime toplotu i na taj način nema izmrzavanja nikada vinove loze, nikad se to nije desilo. To su sve neki eto razlozi za dugogodišnje i dugovekovno, ajde tako, ili viševekovno proizvodnju grožđa ovde u Karlovcima. Kada je posađen prvi vinograd u vašoj vinariji, odnosno u vašoj porodici? To je sad opet pitanje kada. To je, Teodor znači se bavi još 1770. proizvodnjom grožđa i vina, a potom ono što se ja sećam još kao malo dete kad sam bio, to je moj deda se bavio proizvodnjom vina i pre Drugog svetskog rata, 30. godina, potom kad sam opet, sad to je malo, sam otišao dalje, je imao mnogo više vinograda. Posle Drugog svetskog rata to je bilo negde na nivou 10 jutara. I sve se to negde završavalo krajem 80-ih godina, jer tadašnje okruženje nije dozvoljavalo za neki dalji prosperitet proizvodnje, privatne proizvodnje grožđa i vina. Tako da odrastao sam kao mali u vinogradima, ali sada opet ta neka obnova traje trenutno, tako da sortiment samog grožđa je promenjen. Sada radimo mnogo, po meni, kvalitetnija vina, lepša vina nego što su oni imali pre 50 ili 100 godina, naravno sve. Prvo, evo ovde su, na primjer, evo kad smo već tu, etikete za vino, to su iz perioda mog pradede i dede, pradedine i ove ostale dedine, 912. 987. Kažem, bilo je tu različitih sorti grožđa i vina, Riesling, ovo nisu ni sve etikete, naravno, nema ni svih etiketa, ali od Rieslinga, Traminca, Ružice, Rozel, tako Muškateler, crveno vino, Semillon, to je ono što je moj deda, na primer, radio. Pradeda se isto bazirao na proizvodnji tih specijalnih vina i Čukundeda i tako dalje. Unazad, u pitanju su Ausbruch i Bermet. Oba vina su slatka vina. Ausbruch je nemački naziv, Žarka Živanovića, to je moj pradeda. Ausbruch koji radimo od suvog grožđa.
ne možemo ni svake godine da ga radimo. Radimo ga kad je godina vanserijska, treba nam suvo grožđe napadnuto botritisom i onda se radi maceracija velike količine suvog grožđa u ogreznom vinu. Znači, suve grožđice se natapaju vinom starim, ali samo da ogrezne. I onda ide manuelni rad gde se ta svaka grožđica istiska i grožđani šećer se ubacuje u samo vino. Ausbruch ima i naš naziv, to je suvarak samotok, jer vino se radi od suvog grožđa. Ovo je vino koje se isluženo ovde u Karlovcima iza doček kralja Aleksandra 1919. Imamo taj meni ovde u našoj postavci. Drugo vino je opet Bermet, to je vino koje radimo ovde istovekovima. O njemu i o Ausbruchu piše Zaharije Orfelin 1783. Piše prvu knjigu o vinima i piše o lekovitosti kao vina, medicinska vina. S tim da za Bermet koristimo 27 različitih trava, začina i suvog voća. Proizvodnja tih vina je trajala sve do Drugog svetskog rata, međutim, potom dolazi do, ulazimo u drugi sistem vrednosti, gde ide većinski jeftina vina, da kažemo i hemijska vina, velike masovne proizvodnje, fabrike, tako da proizvodnja tih vina je potpuno zamrla i nisu se radila 50 godina. Međutim, eto, pre 20 godina je obnovljena i ta tradicija proizvodnje tih specijalnih vina, dezertnih vina, slatkih, Bermeta i Ausbrucha. Tu su neke i diplome, eto, sačuvane. Ovo je samo kopija, original je u muzeju. To je diploma za vina i za Ausbruch iz 929. Žarka Živanovića, mog pradede, 931. godina, 933. dedine, kao i mnoštvo medalja i za pčelarstvo, pošto se porodica paralelno bavi proizvodnjom meda, tako i sa pčelama, ali najstarija medalja za vino iz 1896. milenijumska medalja koju je profesor Živanović, moj čukundeda, dobija u Budimpešti za Ausbruch i Bermet. Među brojnim posetiocima koji su bili ovde, tu su bile i mnoge renomirane ličnosti i zato ću vas pitati da li veliki osjećaj ponosa izaziva to, jer zaista nije mala stvar kada vidimo na samom ulazu fotografije, kada se prošetamo kroz ovu prostoriju i vidimo šta se sve dešavalo vekovima unazad. Pa, jeste. Imali smo i članove kraljevskih porodica, i evropskih, i naših, mnoge diplomate, visoke državne delegacije koje su ovde dolazile, koje su ugošćene i tako dalje. Tako da sve to neki naš ponos, kako bi rekao, i lepo nam je da se to dešava kod nas. Kako reaguju stranci kada probaju naše vine iz Garnica? Oni su oduševljeni, tako da svi, znači ne samo ne pričamo o Evropljanima, nego i Azijati, i Amerikanci i svi ostali, svi su oduševljeni, mnogi se vraćaju, mnogi nam pišu, tako da sve to je jako lepa jedna stvar, da. Da li se razlikuje ukus srpskih konzumenata i stranaca? Pa ima tih nekih razlika. Tako da otprilike već znamo ko šta preferira kao od nacija ili iz različitih država, tako da Italijani više vole da jedu nego da piju, na primer. Mislim, to je vrlo neverovatno, ali Francuzi opet isto vole jača crvena vina, Austrijanci vole malo kiselija vina, bela, jer prosto oni su iz takvog podneblja i piju takva vina i navikli su na takva vina. Tako da svako ima neku svoju osobenost i tako dalje. Opet Kinezi koji nemaju kulturu tradicije pijenja vina, oni najviše vole bermete i slatka vina, jer to im je najprijatnije, najukusnije i tako dalje. Tako da svako ima svoje. A članovi britanske kraljevske porodice? Crveno vino. Suvo crveno vino. Imate li vi svog favorita?
I da li je teško odabrati među svim tim vinima? Jako je teško odabrati, jako, jako teško. I svako vino je tu lepo na svoj način i ima svoje neke specifičnosti u zavisnosti i od hrane koja se služi, od trenutka kada se služi, da li je to ručak ili večera, ili, tako da ima ili dezert i bermet i ausbruh pored slatkog nečeg. Tako da sve ima svoje nešto. Mesto gde vino sazreva, gde dobija svoj oblik, je upravo ovo i moram pitati koliko godina ima ovaj lagum? Ovo je jedan od najstarijih vinskih lagumova u regionu, preko 250 godine starosti, autentičan i ostaje onakav kakav je bio i pre 100 godina. On je ukopan i do 15 metara ispod zemlje. Imamo konstantnu temperaturu od nekih 13-14 celzijusovih tokom cele godine i to je prirodna temperatura, što je idealna za odležavanje vina. Na zidovima imamo plemenitu plese, nastaje isparavanjem alkohola iz vina, formira se decenijski, jako je dobra kao prirodna termoizolacija ovog laguma, zbog toga se ona i ne dira i ne skida. Ovaj lagum koristimo samo za odležavanje crvenih vina u drvenim buradima, tako da imamo 225 barik, 300 i 500 litara zapremine su sudovi, imamo francuski, mađarski i srpski hrast, tako da svako to bure daje neku specifičnost i posebnost nekom vinu. On je dugačak, ovaj lagum je dugačak 27 metara, i na kraju laguma se nalaze i dva ardova, to su velika drvena burad od mog pradede Žareta Živanovića iz 1910. godine, ali oni se više ne koriste za odležavanje vina, već samo kao eksponati. Nova burad, tako je, kao eksponati. Tako je. Sa njegovim inicijalima, ŽŽ i godinom proizvodnje. Jeste, 1910. da. Što se tiče kažem, sortimenta koji odležava, tu je Probus, znači lokalna naša sorta grožđa i vina, potom privilegija, vino za privilegovane koji dođu ovde, kupaž ili ti mix dve sorte grožđe Merlo sa Probusom i Cabernet Sauvignon. To je, te tri sorte su znači u svim ovim burićima. I to su sve berbe 2016. 2017. godina. Prvo, sva ta vina kada se urade, ili tako naprave, odležavaju u čeličnim inox sudovima, a tek posle onda nekoliko godina čista vina je isfiltrirana, idu na odležavanje. Ima li pravila koliko vaša vina odležavaju ili to prosto zavisi od godine do godine i od grožđa do grožđa? Pa pratimo vino u samom buretu, tako da onda kad odlučimo da je to vino gotovo i da ima sve što mu treba, i taninske materije, i mirisne i sve ostalo, onda se ta vina dalje vade odavde i idu na flaširanje. Obično vina odležavaju oko godinu dana u drvenim buradima. Znači, ako je 2016. berba, to je bilo 4 godine u čeličnim sudovima, a onda još godinu dana u drvenim buradima. Obraše se vinogradi. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam došla da pomognem. Fino. Da zasučem rukave. Pa možete. I da vidim
kako izgleda berba i da se uverim u to da vinograd traži slugu, a ne gospodara. Tako je. Šta beremo u ovom trenutku? Chardonnay. Koliko je vremena potrebno da se obere jedan vinograd? Evo ovde trenutno imamo 2 hektara. Za koje vreme? Pa 10 berača za 3 dana mogu da oberu 2 hektara. Da naberemo još malo, pa da nosimo na muljanje. Kažete mi, jel se sećate onih dana, onih vremena, kada su devojke muljale grožđe? Pa, da vam budem iskren, ja nisam iz ovoga podneblja. Ja sam iz druge republike, pa sad sam skoro 30 godina tu od 92. Ali do 90-ih godina je bilo to običaj jako veliki, u stvari tako se radilo je sad, pošto su to sad mašine i kvečovi i svašta nešto, to je sad, da ne kažem, izbačeno sve možda u nekim malo ruralnim predelima gde ljudi nemaju prilike da kupe tu mašineriju. Šta kažete vi, jel pali toga? Pali. Da. Pa to je... Ženskog roda baba. Pa da. To i daje draž, da devojke gazaju i da... Sljedeći put ću doći da muljam, a ne samo da berem. Da. Naša emisija nosi naziv Umetnost u čaši i mi smo danas videli kako Podrum Živanović stvara umetnost u čaši od onog momenta gde se rađa vino pa sve do ovog kada ga sipamo u čašu. Da sumiramo utiske. Šta vas inspiriše najviše da stvarate umetnost u čaši i kakav je plan u skorijoj budućnosti? Vrlo jednostavan odgovor je na to pitanje, a to je zadovoljstvo i vaš osmeh kao i osmeh svih ljudi koji dođu kod nas. Što se tiče planova, imamo nekih planova. Sadit će se još neke sorte grožđa, lokalne, da kažemo, koje su nastale ovde u Karlovcima. Mi ih već i imamo, Petra i Neoplanta. Nastale su pre oko 45-50 godina ovde na Institutu za vinogradarstvo i povećat ćemo samo količinu tih vinograda pod tim grožđem, odnosno lozom, vinovom lozom. I pored toga ulazi u igru i sorta Tamjanika. To je ono što će biti od novih stvari, a imamo i dosta i lepih starih stvari. Probus, kao isto lokalna sorta grožđa, i vina, isto nastala ovde pre više od 50 godina, ukrštenje Cabernet Sauvignon i Kadarke, vino koje smo mi prvi posadili na svetu posle instituta, pre evo tačno 19 godina. Sad već jedno 4-5 vinarija radi sortu grožđa i vina Probus, ali i mnoge druge, kao što je Šmizla. Da sumiram utiske, šta sve vaš podrum može da ponudi ljubiteljima vina? Može da ponudi bela suva vina, chardonnay, šmizla, Petra Neoplanta, muskatno vino, polusuvo, rozé, suvo vino, uvek radimo rozé, i 3 crvena vina. To je Probus, kao lokalna sorta grožđa i vina, Cabernet Sauvignon, francuska, kralj crvenih vina, kako ga svi nazivaju, i kupaža. Isto jedna koja ne postoji nigde na svetu, to je Merlot Probus. Merlot francuska sorta, Probus naša, vino se zove privilegija. Jer je stvarno za privilegovane samo ljude koji dođu kod nas da probaju i da kupe ovde
to vino. I naravno za kraj slatka vina, za sve žene i devojke, slatka vina sa travama začinima i suvim voćem, 16-17% alkohola, prevarantsko vino, vino koje je izvoženo po celoj Evropi do Amerike 1934. godine i naravno za posebne sladokusce Ausbruch, Suvarak, samo tog vina od suvog grožđa. Za sam kraj, kako biste opisali vinsku scenu Srbije i kakvi su vaši planovi kada je izvoz u pitanju? Što se tiče izvoza, mi nemamo količine za izvoz, tako da mi smo mali proizvođači grožđa i vina, ne bavimo se trgovinom, ne otkupljujemo grožđe od drugih proizvođača. Ali vole stranci vaša vina? Pa vole, vole, ali koliko ima, toliko ima, toliko će se popiti, ali za izvoz nema. U stvari mi radimo taj nevidljivi izvoz, a to je u stvari kroz turizam. Dolaze ti gosti iz inostranstva, kupuju i to je nevidljivi izvoz, to se tako i zove u turizmu. Tako da, eto, to je to. Vinska scena Srbije je svake godine sve jača, sve bolja, sve imamo više proizvođača grožđa i vina, sve su vina bolja i bolja. Tako da već sada ja bih rekao da u našim očima, ajde bar tako da kažem, mi postajemo vinska sila. Vraćamo se na scenu. I veliko mi je zadovoljstvo baš zbog toga. Jako je lepo čuti te reči jer se Srbija ima čime ponositi i zato živeli. Živeli. Za sve te dane koji dolaze i za tu svetlu budućnost vinarstvu Srbiji. Tako je, živeli. Hvala vam puno na gostoprimstvu, hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala što ste nas proveli kroz čitav proces, jer znam da nije lako izdvojiti vreme u ovom trenutku berbe za druženje sa nama, ali nadam se da smo i mi bili dobri gosti. Bili ste sjajni. Hvala vam još jednom, a vi, dragi gledalci, budite sa nama i narednog utorka od 16:40. Doviđenja.